Prepoznajete ovog ležećeg policajca? To je onaj ulici 7. jula, u stvari ono što je od njega ostalo. Ne znam, se sećate kad Manda u filmu Lepo se lepo gore kaže: kume, ajde 20 marki da će ovaj rat brzo se završi. Evo ja otvaram i kandidujem temu, ajde 20 marki koliko pred izbore će popraviti sve rupe i sve ležeće policajce i koliko će se automobila do tada oštetiti. Mislim da je potpuno neracionalno da novac koji postoji u budžetu se ne troši za bezbednost građana, to jest da se ne poprave ovi ležeći policajci koji stoje ovako uništeni i gde vireti ekstri koji uništavaju gume na automobilima, da je sve nebezbedno. Još jednu temu koju mogu da kandidujem, ja mislim da je jedna od najlošijih ulica što se tiče broja rupa i slaloma koji morate da napravite između njih, ulica Štrosmajerova. Ko ima bolju, da ne kažem goru ulicu, sa više rupa, može slobodno da piše, pa ćemo snimiti i nju. Ali za sada, kandidat broj 1, Štrosmajerova. To su toliko duboke rupe, toliko ih puno ima, da ja uopšte ne znam kako ljudi koji tuda prolaze i voze automobile ostaju bezbedni i kako neko ko je u lokalnoj samoupravi razmišlja da tom ulicom možda se prolazi. Bez obzira što je obaveza lokalne samouprave da održava lokalnu infrastrukturu, to jest lokalne puteve, da održava čistoću grada, oni se bave drugim pitanjima i zapostavljaju bezbednost svojih građana. I da ponovimo, građani Novog Bečeja, šta mislite? Koliko dana pred izbore će biti popravljene sve rupe na kolovozima, to jest one najveće, i koja je ulica koja je ubedljivo najgora što se tiče broja rupa na kolovozu? Pišite u inbox, možete pisati i u komentarima, a znači, ajde, u 20 marki za koliko dana ja kažem da će biti pred izbore, pa recimo jedno 7 dana.